Odakle je ideja za ove zanimljive šešire i šta nam to lepo i novo pripremate? Pa mi smo za vreme ove pandemije, jel, kad smo bili nekako izolovani i nije moglo da se izvode predstave, mi smo radili na saradnji sa drugim institucijama kulture, pozorištima, tako da smo uspostavili jednu divnu saradnju sa Lutkarskim pozorištem Teatrilo iz Novog Sada, sa kulturnom stanicom u Rumenki i sa pozorištem iz Novog Bečeja. Tako da smo napravili jednu zanimljivu predstavu, to je Zlatokosa u zemlji čuda, onako vrlo zanimljiva, gde četiri lude šaširđije iz Alise pričaju priču o Zlatokosi. Sama tema je isto onako problem diskriminacije kod dece, tako da je vrlo zanimljiva lutkarska je predstava. Monja Jovanov Mesaroš je uradila lutke, premijerno smo je izveli u Novom Bečeju u njihovoj gradskoj biblioteci. E sad čekamo da se otvori, jel, mogućnost da možemo da igramo predstave kod nas u Šidu i izvešćemo i ovde premijerno za klince, tako da mi sve vreme radimo ovde u radionici. Tu smo Ilijano Rešanin i ja i imamo sve te naše prijatelje koji dolaze tu da nam pomažu, tako da evo, napravili smo sad ove šešire, sad idemo dalje, vidjet ćemo šta nam je u planu. Koliko su mladi glumci zainteresovani za lutkarske predstave? Pa je, zainteresovani su, stvari, oni vole uopšte scensko prikazivanje i uopšte scenski taj izraz, tako da ono što predložim do sad uvek su prihvatali, zato što su znali da je to dosta zabavno, da dosta, jel, ima tu izučavanja i istraživanja u pozorištu, pogotovo kroz lutkarstvo koje nije toliko često. Ja sam pre možda dve nedelje posetio jednu moju staru profesoricu Anu Radaković, koja sad već ima 80 godina i koja je lutkarka još uvek, i njen suprug Milivoj Miša Radaković, koji je bio moj profesor u Novom Sadu, je nažalost preminuo pre 5 godina, ali za njega je ostala ta radionica i u njihova kuća je bukvalno muzej lutkarski, što je vrlo retko u Srbiji da se vidi, tako da se je posetio, da smo isto napravili moguću neku saradnju, da nam ona drži neka predavanja, jer zaista dok su još živi, oni imaju mnogo toga da kažu što se tiče lutkarstva. Da li tokom rada u amaterskom pozorištu mlade glumce obučavate i da prave lutke? Pa da, dolaze oni, da, radimo svi zajedno. Ovo nam je više kao radionica sad u poslednje vreme kad nemamo probe, onda oni dolaze na radionicu, radimo svi zajedno. Kažem, samo da se pokrene, jel, da može da bude kulturnih programa i predstava, i mi ćemo imati neke predstave. Ja planiram da u našem kulturnom centru opredelimo se za jedan dan, da to bude subota ili nedelja, kad će se igrati dečije predstave, kad ćemo imati i gostovanja, kad ćemo i mi igrati i naše predstave, tako da će biti jedan dečiji lutkarski festival. Repertoar, u stvari. Kada možemo očekivati ove zanimljive šešire i predstavu Zlatokosa na sceni Šidskog pozorišta? Pa evo, čim nam dozvole, ako nam dozvole sledeće nedelje, znači tu smo već za dve nedelje, mi to brzo organizujemo, tako da se ja iskreno nadam, čekamo da vidimo, sad se mere malo su, jel, i popuštaju, vidjet ćemo. U Novom Sadu se igraju predstave, u Šapcu se igraju, u Sremskoj Mitrovici, a sad iskreno se nadam da će i kod nas, malo na granici, pa malo rizično područje, ali iskreno se nadam da će sve to ići ka bolje i vidjet ćemo, jer kultura ne može da ne živi. Hvala vam na razgovoru.